Nova omikron varijanta koronavirusa registrovana je u 40 zemalja. Mnoge evropske zemlje beleže najveći broj novozaraženih od početka pandemije, zbog čega pooštravaju mere za nevakcinisane. Međutim, vest koja je uzburkala svetsku javnost glasi: antitela od delta soja koronavirusa ne štite od omikrona i obrnuto. To je kazao prvi čovek Ruskog centra za molekularne genetičke studije. Šta to sada znači? Da li su svi koji su stekli antitela posle preležanog COVID-19 bez ikakve zaštite? To ćemo pitati neuroimunologa Borisa Šakića, profesora Univerziteta McMaster iz Hamiltona u Kanadi. Dobro jutro i hvala što ste ovdje sa nama. Evo, čuli ste šta kažu ruski stručnjaci, kako vi to tumačite? Pa, znate kako, mislim da je to jedna konstatacija koja je suviše jaka u ovom času. Sigurno da kada se aktivira imunski sistem, da postoje mnogi mehanizmi koji su vezani za otvor prema virusu koji nisu vezani samo za antitela. Postoje takozvana bela krvna zrnca koja se zovu makrofazi, te limfociti koji su citotoksični, koji mogu također da ubiju virus u određenoj meri kada se organizam inficira. Međutim, smatraju stručnjaci da je u stvari ovaj omikron takav virus koji može da izbjegne neke od tih mehanizama. Znači, izbjegne vezivanje tih antitela koja su stvorena, recimo, na delta varijantu, neku raniju varijantu. Međutim, činjenica da sad suviše ima i malo podataka o tome da se kaže da su sa kompletno nekorisna, kao što je rekao taj ruski, da kažemo, naučnik. Oni samo smatraju, neki naučnici na zapadu, da će taj odgovor biti umanjen. Znači, neće biti kompletne protekcije, ali sasvim dovoljne da čovjek ne završi na respirator ili u bolnici. Govorimo o vakcinisanima. Tako je, tako je. Znači, ali činjenica da je u Južnoj Americi, u Južnoj Africi, izvinite, oko 20% samo vakcinisanih. Znači, stvorio se jedan veliki broj ljudi koji je bio neko izvorište novog soja. Jel' tako? E sad, ovi koji su vakcinisani možda neće imati kompletnu zaštitu, ali će neki način imati takvu sposobnost da se odbrane, da ne završe u bolnici ili respiratoru. Šta je to što znamo o ovom novom omikron soju koronavirusa? Koji su i vama, lekarima, naučnicima, dostupni podaci i informacije? Šta je to što bi mi kao građani trebalo da znamo? Pa je ovako, ja sam razmišljao o tome kako da običnim građanima koji ne znaju medicinu i biologiju objasnim kako on uopšte izgleda. Da zamislimo, recimo, čičak. Čičak ima svoje male nogice kojima se kači, recimo, za nekako kako prođe pored čička. Tako izgleda i taj virus. Znači, veliki broj kompanija u svetu je napravio takvu vrstu vakcine koja može da blokira onaj mali, znači onu malu šapicu koja se kači na drugu osobu, drugu ćeliju i na taj način blokira njegovo dejstvo. E sad, došlo je do nekih mutacija, a mutacije nastaju ljudima koji nemaju otpornost prema virusu. Znači, nastaje su preko 32 mutacije na toj šapici. Znači, pretpostavka je, znači, teoretska, da ta antitela koja su napravljena za delta soj ili alfa soj ili beta soj neće moći da blokiraju tu šapicu. Međutim, virus ima i druge proteine u sebi, znači, u svojoj ovojnici, koja također može biti, da kažemo, stimulus za stvaranje imunskog odgovora. Znači, ako organizam ili naša bela krvna zrnca iscepaju virus, ostaju male komponente u njemu, recimo kao kad se uzme malina ili kupina, ona ima svoje male, da kažemo, plodove u sebi, a izgleda kao jedan plod, koji ima male, da kažemo, nastavke ili dlačice, e, to je ta šapica. E sad, kada se on razgradi, taj virus, organizam na neki način stvara imunski odgovor na sve te komponente, ne samo na šapicu. Zato sam ja smatrao da, kad sam govorio i prošle godine i čim i si ove godine na televiziji, da je kineska vakcina u stvari ona koja je urađena klasičnim putem. Znači, ubrizgava se ceo virus koji je samo umrtvljen. Ove vakcine sa zapada, koje su napravljene Johnson & Johnson, Moderna i Pfizer, one su u stvari samo za tu malu komponentu, tu šapicu, koja, nažalost, je ona koja najčešće mutira. Tako da mislim da je vakcinacija također još uvijek najbolje sredstvo. Možda neće biti nekih teških simptoma, ali najvažnije je da čovjek ne završi u bolnici. Da li možemo onda da zaključimo da je kineska vakcina najdelotvornija i protiv novog soja? Tako je. Evo, našao sam neke podatke na internetu, ne kažem da nisu naučni radovi, ali su neke studije, čini mi se iz Slovenije, da je jedan slovenački imunolog i virolog rekao da u stvari
u njihovom iskustvu ta vakcina stvari pokaza se kao najbolja. Da. I evo mi smo čuli i od čelnika i Moderne i Pfizer i BioNTech-a, takođe verovatno i Johnson & Johnson, da oni sada već rade na nekim novim dozama, novim varijantama. Jel možemo da potvrdimo da trenutna vakcina ne štiti od Omikron soja? Ne štiti možda u smislu da vi nemate nikakvih simptoma. Ali, kažem, štiti vas da ne završite u bolnici. Znači, uvek postoji jedan deo imunskog odgovora koji je vezan za druge komponente virusa i koji će sprečiti veliku infekciju i velika komplikacija kod pacijenta. Sputnik V, ona je na sličnom principu urađena, što bi značilo šta? Pa, u principu, takođe ima gen za taj spike, ali je nosač adenovirus koji nosi taj gen od SARS-CoV-2 virusa. Tako da, oni su rekli za Johnson & Johnson, čini mi se, ili Pfizer, da je potrebno oko 100 dana, oko 3 meseca otprilike, da se napravi modifikovana vakcina koja će baš biti specifična za Omikron. I dok oni to naprave, možda će se pojaviti još neka nova varijanta. I šta onda? Pa, mislim, mi ne bi preživjeli evoluciji kao ljudska bića milijone godina da nemamo mehanizam da se branimo. Znači, neće nas taj virus da nas uništi kao čovečanstvo. Daleko od toga, bio je onaj španska groznica koji je bio 50%, je bio fatalan. Znači, ovde se radi oko 2-3%, da kažemo, smrtnosti. Prema tome, mi ćemo stalno da razvijamo nove mehanizme u svom telu, uz vakcine normalno, kako da se branimo novih sojeva. Postoji neka nova priča da je taj novi soj nastao kombinacijom običnog virusa gripa sezonskog i korone. Jedna od najnovih informacija iz Amerike. Znači, on se ukrstio u nekom organizmu, dva virusa, od kojih je Omikron dobio neke gene od ovoga sezonskog virusa gripa i time je tako promenio svoj izgled. I evo, spomenuli smo i Sputnik V vakcinu. Gamaleja centar je počeo da razvija novu verziju Sputnika V i Sputnika Light koji neutrališe Omikron. A sa druge strane, Japanci tvrde da su došli do zaključka da je virus potpuno promenio ćud i krenuo u slabljenje kao jedini način da opstane. Da je došlo do tog samouništenja. Je li to moguće? To je jedna od tih teorija. Ali činjenica da je taj virus jako zarazan, znači 2-3 puta više od delte. Znači, nije stvar u tome samo što je to smrtnost, da kažemo, smanjena zbog te varijante, ali je to ogroman pritisak na zdravstveni sistem jedne zemlje. Ako u neku hitnu službu dođe dnevno 5000 ljudi koji imaju simptome, znači nisu smrtno ugroženi, ali imaju simptome, to je jedan ogroman teret za zdravstvo, jer pacijenti kojima je puklo slepo crevo, onima koji imaju, recimo, bajpas treba da se radi i tako dalje, oni ostaju, da kažemo, nezbrinuti zbog toga što je veliki pritisak pacijenata u hitnoj službi. Evo, tu ste trenutno u Beogradu, rekli ste mi još dve nedelje, vraćate se u Kanadu. Kako vam izgleda epidemijske situacije, kako biste uporedili ovu Srbiju sa ostatkom sveta? Pa mislim da je trenutno jako dobro da ove mere koje smo uveli, mislim, zabranjeno okupljanje posle 8 sati, koji nisu vakcinisani, da je prilično dala dobre rezultate. Samo se bojim da će sad novi period koji dolazi, slava, novih godina, proslava, da možda te cifre promeni, da kažemo, na gore. Ali mislim da je svima potrebno, evo, ja sam pre neki dan dobio treću vakcinu u životu posle COVID-a koju sam preležao. Uzeo sam u Simićevoj ulici kinesku vakcinu, posle Moderne, posle Pfizera, i sad sam uzeo kinesku i gledat ću da pred polazak za Kanadu uzem još jedan put još jednu. To može, ali tako? Kako da ne? Posle 21 dan možete da... Dobro, evo, neka i vaša preporuka. Ja verujem da su ljudi izbunjeni. Nove varijante koronavirusa, vakcina na 3-6 meseci i tako dalje, još uvek se ne zna. Ni nauka ne može sve to da potvrdi. Vaš savjet, vaša preporuka? Pa, znate kako, mislim da je svaka opcija bolja nego biti nevakcinisan. Znači, bilo kojom vakcinom u bilo koje vreme. Neki smatraju da je ova vakcina bolja, ova je lošija, treba 3 nedelje, 5 nedelje, 5 meseci. Mislim da to se zavisi od samog organizma. Znači, svako od nas ima neki svoj profil genetski koji odgovara na neki izazov kao što je virus ili bakterija. Tako da mislim da je to pitanje vremena relativno neadekvatno u ovom času. Najvažnije je da postoji bilo kakva odbrana. Otpornost dece, evo, mi znamo da je u Americi, ali sada je počelo i po Evropi, obavezna vakcinacija čak i za mlađe, dete odrasta od 5. godine. Kako biste vi to prokomentarisali? I uopšte, imuni sistem dece, zašto oni tako bolje reaguju, bolje podnose sve ovo? Pa, znate šta,
postoji nešto u fiziologiji što se zove alostaza i homeostaza. Alostaza je stanje u kome se taj naš fiziološki, da kažem, ekvilibrium stalno menja. Deca su potpuno zdrava. Ne postoji nikakvo opterećenje u njihovom životu u smislu stresa u kome su, da kažemo, proživjeli, da taj imunski sistem nije oslabljen. On je veoma jak kad se oni rode. I mi kad smo bili deca, primili smo vakcine veoma rano, je li tako, po rođenju, kad polazimo u školu ili kad polazimo u vojsku nekada kad smo išli muškarici. Prema tome, mislim da je taj deo populacije takođe važan, ne da se ne razboli, nego da ne budu vektori, prenosioci, recimo virusa na ove starije. Tako da mislim da je ta vakcinacija dece sasvim opravdana. Znam da postoje teorije koje su vezane sa autizmom i tako dalje, ali čovjek koji je to pričao o tome i smatrao da postoji neka veza je sam priznao da je to sve bilo lažirano. Ali u suštini šteta je učinjena u svetu tom dezinformacijom i to je strašno da ljudi danas se boje, da vakcinišu decu, da se boje nekih drugih bolesti kao što je autizam. Proveravati ili ne antitela? Ne, mislim da to nije važno, jer postoje memorijske ćelije u organizmu, te i B ćelije, koje čuvaju informaciju o tom kontaktu sa virusom i oni će se angažuju onog časa kad se pojavi virus u našem telu. Znači, nivo antitela nije toliko merodavan koliko neke druge, kažemo, funkcije u telu. Hvala vam najlepše na izvojem vremenu. Nadam se da se vidimo još jednom pre nego što otputujete u Ugrana. Ili sledeće godine. Hvala. Neuroimunolog Boris Šakić je bio ovoga jutra sa nama. Ostanite dalje uz jutarnji program. Vraćamo se za nekoliko minuta.